Ćao ljudi, dobrodošli na ovaj video. U ovom videu mi pričamo kako slikati kao profesionalac i razlažemo temu koja se zove poezija duše. Ako vam baš nije jasno zašto sad pričam oko poezije duše, odgledajte, ovdje ću ostaviti playlistu, odgledajte prethodne videe gdje ja objašnjavam te korake kako slikati kao profesionalac. Poezija duše je jedan od koraka gdje mi definišemo našu ličnu poeziju, jer sam ja u prethodnim videima rekla da je slikarstvo u stvari poezija bez reči. I kao što sam rekla u prethodnim videima, mi prvo definišemo tu našu tamnu stranu ili suočavamo se sa senkom, to je jako bitno. Jer šta se desi, morate da shvatite, slikari su mediji, kao što je muzika, kao što je književnost, kao što je poezija. Znači, vi imate tu sposobnost da ono kako vidite ili onu poeziju koju vidite da predstavite drugima i da nešto što ne postoji vi materializujete i morate budete svesni te energije koju prenosite na platno. Morate budete svesni da ta energija koju vi prenosite na platno ulazi nekome u dom ili u ofis ili u kancelariju. Vi morate da ponudite svetlo, da nekome život učinite bolji, ali morate da bi ponudili svetlo da prvo definišete svoju tamnu stranu. I to je ovo je moj princip rada, znači nije i moja neka lična filozofija koju sam ja došla dugo radeći, slikajući, prodavajući slike, pričajući sa kupcima, čitajući dosta knjiga o istoriji umetnosti, pa sam tu našla neki određeni pattern kako se stvaraju umetnička dela koja ostavljaju neki impakt, koji imaju neku priču iza sebe kojima se ljudi dive vekovima i super je da imate taj mindset kao ja stvaram nešto što će mene nadživjeti i svaka moja slika će mene nadživjeti. Ako ne budete globalno popularni, bar vaša familija će da nasledi vaše slike. Onda možda nekome sine neka marketinška ideja pa objavi neku biografiju vama ili iskupa vaše dnevnike pa ste objavi pa ali ne ulazim u to. Uglavnom, bit će vaša neka familija će biti ponosna na vas jer kao da on je bio slikar, on je ovo naslikao, on je nekako, ne znam, posle smrti nas slikara, slike tek dobijaju na nekoj cijeni, na vrednosti i na priči, ali je lepo za života da mi budemo svesni toga i da stvaramo, jeste malo dark, onako, kada razmislimo o tome da stvaramo nešto što ostavljamo iza sebe, ali ja volim taj princip po kome se stvara neko monumentalno delo. I koliko sad trenutno kritika je nebitna, nebitne su mišljenja drugih, vi stvarate nešto što ćete ostavljati u amanet budućim generacijama. Prvo izdefinišete svoju senku. Kako sam ja definisala svoju senku, ja sam imala tačno mračne periode u životu, tim svojim nekim unutrašnjim, da kažem, problemima davala simbole, kao, ne znam, strah je meni u simbolu zmaja. Moja borba sa zmajem, ja sam samo pijun, ali želim da postanem nešto veći, to je na ovoj slici. Pa onda imamo sliku gdje sam sebe slikala kao, stvari ne sebe, nego bukvalno moju tu emociju koju sam u trenutku imala, koja je bila razočaranje prema svetu, životu, sudbini, svemu, to je post-korona slika, je ta Marija Magdalena koja je sve dokipalo i koja nekako gleda razočarano u nebo, pritom pa postoji neki kabal ili gajtan. To je neki moj, otprilike, unutrašnje nezadovoljstvo, zašto ja previše sam okružena tehnologijom. Previše moram zbog egzistencije da uđem u taj tehnološki svijet, a ne želim. I onda sam tu negdje radila i robota koji pije čaj, onako već sam osjećala, znači, da imam potrebu da izbacim tu svu negativu i znala sam da te slike neću prodavati i neću, ne znam, možda ih izložim, ali generalno nisu ni prijatne kada se okače na zid. I onda sam izbacila svu svoju tu tamnu stranu i to ću raditi frekventivno u životu, jer život takav, yin i yang, imate uvek i svetle i tamne periode, ali je dobro da pišete poeziju o tim tamnim periodima, da kad vam dođe svetao period, kada vam je stvarno sve ste uspjeli da sredite i da ishendujete u životu, da imate što da ponudite, da znate kako
da pišete tu poeziju, kako da simbolima predstavljate ono što vas fascinira. I zbog toga je taj meni u stvari put, nekako sam ga gledala u simbolizmu i nastavljala da gledam u simbolizmu metaforično i zadala sam, ne znam, da je u stvari meni ta neka metamorfoza vile moj sveta odeo, kada, zato ja i slikam vile i slikam vilinski svet, ja mislim da je to neka onako moja zrelija faza, gde ja shvatam da svako od nas kao umetnik može da ima impakt, može da ima uticaj na druge, može da pokrene druge na razmišljanje, može da im unese vedrinu u dan, može da im unese neku poeziju u život i to poeziju mnogo efektniju nego same reči. Zato što ja jako volim i pisce koji su bili u stvari slikari kao Momo Kapor, zato što on piše onako kao piše iz ugla slikara i piše bukvalno poetično kao što slikar vidi. I mnogo je lepo zato što svako od nas ima različitu predstavu stvarnosti, svako od nas vidi drugačije stvarnost i mnogo je lepo ako mi uspemo da vidimo stvarnost pozitivno, da prenesemo to drugima. I mislim, nisam sad zagovornik nekog večnog pozitivizma, ali ipak sam veliki pristalica pozitivnog razmišljanja i neke zahvalnosti u životu i nekog miksa, neke zdrave mentalne higijene i mi moramo da znamo da naš rad utiče na druge ljude i da ostavlja neki impakt na druge ljude. Zašto je to negde u istoriji umetnosti pokušano da se uništi? Nije pokušano da se uništi, nego para vrti da burke neće, što bi rekao naš narod, i prosto velika je pranje novca preko samih slikara i preko umetnina i ono što bi reklo, ja sam to pričala u prethodnim videima, kada platite glupost, svi imitiraju glupost i tu ostavit ću jedan onako period za razmišljanje, da vas ne optereti mnogo sa pričom, ali nije sve što vam se servira istina, nije sve što vam se servira dobro. Preispitajte sebe još jednom i kopajte po svojoj duši, po svom umu i po svom životu i pišite slikarske dnevnike, da slikajte u simbolima, slikajte svoj život i u tom nekom procesu vi ćete naći svoju ličnu poeziju i svoj lični izraz. Nadam se da sam pomogla, pišite mi, ostavite komentare, vaši komentari mi znače i ja ću sigurno da odgovorim na svaki komentar. Želim da znam vaše mišljenje, kakvi su vaši procesi rada, da li vi stvarate ličnu poeziju, šta slikate, možete mi ostavljati linkove od društvenih mreža, šta vi slikate, ja ću ići na linkove i daću vam komentar o vašem stvaralaštvu. To je to. Vi ste najdivnija publika. Ljubim vas puno. Ostavite like, patite se na ovaj kanal, kliknite zvonce, to znači kao tvrde nastavnici.